To je majica go, ovako. Do ovdje. Isto majica. Miljana, pogledaj koliko imaš haljina, ženo. Vidi, pogledaj ovo. To je majica go, ovako. Do ovdje. Isto majica. Dok? Pa isto su kratke. Ma da, neka. Nije to sve dobro. Izvuci. Aj, žuta, molim, pitam. Ajde, skupaj. Ostaje mi za posao. Hoćeš da ti nađem nešto od tvojih stvari? Zato što evo ti nije. Hoću ja, čokoladicu ko nudi. Dok ti će mi hvala. Sve ono što smo nosili, opraću. I to je to, to je od juče. Ja, mi ću hvala ti puno na ovoj čokoladici i bananici. A ti te mi kažeš? Da ću ti, ako ćeš da ubočiš. Hoću i gledi štika, gledi sad na stranu. Vi sad ste vi žene da mu ga dajete, a? Ma ja ništa specijalno neću. Samo što ću pudra staviti, može drugarica. A ti da me naš minkaš drugarica, sad imaš... Hoću da ti napravim one repiće kad počinje ta žurka. Ovo je dana. Čekaj. Ne mogu da je bomba, da je sve, nije kada žele.